Poštovani gledalci, dobro jutro. Dobrodošli, gledajte jutarnji program. A danas ćemo reći doviđenja poslednjem vikendu u ovoj godini sa temperaturom preko 30 stepeni, bar tako kažu meteorolozi. Danas će i đaci reći doviđenja raspustu, najomiljenijem periodu školovanja, a neki već sutra prvi put sede u školske klupe, upoznaju svoje učitelje, a na svu sreću, leto ostaje sa nama još nekoliko nedelja i to sa prijatnim temperaturama vazduha, a nova školska godina nudi naravno i nova saznanja, lepe trenutke i možda prijatelje za ceo život, tako i sa jutarnjim programom. I mi slobodno možemo kažemo smo prijatelji za ceo život. Gledajte nas do 9 sati, saznaćete mnogo toga novog. A jutarnji program počinjemo sa jučerašnjim događajem iz naše prestonice. E sad, obično bi ovakve slike značile da su pred nama tropske temperature i ne bismo se mi bunili. Mada, eto, meteorolozi su rekli da je ovo poslednji vikend sa temperaturom od 30 stepeni. Da li je to tako? Proveravamo. Kakvi su dani pred nama? Anđelka Simović sa nama ovog jutra. Anđelka, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice i poštovani gledalci. Pa kako meteorolozi ne javljaju... Vredne domaćice će iskoristiti i ovaj vikend za pripreme zimnice. Nije im lako, zbog suše naravno cene su mnogo veće od planiranih. Na pijacama se menjaju gotovo svakog dana, pa ako nešto ne kupite danas, već sutra možda platite više. Najbolji pokazatelj kretanja cena. Cena je uvek bila kvantaška pijaca, pa smo i mi juče posetili ovu tržnicu. Hvala, Anđelka, najlepše. A zbog održavanja međunarodnog aeromitinga Batajnica 2012. doći će do izmene režima saobraćaja u Batajnici, koji će biti jasno naznačen saobraćajnom signalizacijom. Zato obratite. Listavamo sa Ivanom Ivačkovićem. Novinar, kritičar, muzičar, književnik, sva zanimanja, možemo slobodno kažemo satkano i jednom dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Da, i čim vidimo ovako ovu vašu knjigu, možemo da kažemo otprilike šta je najveće o plaćanju, koliko otprilike košta jedno radno mesto u obrazovanju, pa je pisalo da je to oko 2000 evra. Nama niko ne, novinarima niko ne nudi, jel da? Uglavnom ne, ali vidite, vrlo stvarno smo bili deo sveta. Hvala vam najlepše što ste bili naš gost ovog jutra. Za najvažnijih vesti. Dakle, znamo, južnokorejski Samsung, američki Apple, dve rivalske kompanije, prodaju više od polovine smartfonova i tableta u svetu. Dugo se vodi ovaj rat koji američka firma očigledno dobija. A posle se vraćamo u jutarnji program. Poštovani gledalci, dobro jutro. Nastavljamo sa jutarnjim programom. Zbog suše cene povrća i voća su više od planirane. Na pijacama cene se menjaju gotovo svakog dana, pa ako nešto ne kupimo danas, već sutra ćemo platiti više. Najbolji pokazatelj kretanja cene je uvek bila kvantaška pijaca, pa smo i mi juče posetili ovu tržnicu. Biblioteka Srbije povodom početka nove školske godine organizovala je Dečiji dan. Mališani su iskoristili poslednji vikend pred početak škole da se druže sa piscima, muzičarima i glumcima. Se triumfalno, jel da? Da. Ajde sad da pitam, pošto ovako je nagrada za najbolju mladu... Za najboljeg debitanta. Debitanta. Da, prvi put na filmu. Znači, zato što se debitant se biva jednom. I nekako mi je drago zbog sebe da nisam... Da kažem, taj posao, će to možda i pomoći u otvaranju onih velikih vrata? To ćete tada preko Sopota i Vrnjačke banje pa do Niša. I evo, dobio je te nagrade koje ste već pomenuli, što je meni neobično drago da su ih dobila. Tema, to je data okolnost, nije to tema. Nije tema, drama je u pitanju, ljudska drama je u pitanju i publika mislim da ćutke bez reći prati ovaj film. Da, da, da. Da, planu. Da, da. I da napomenemo da je takođe u Nišu Aleksandar Berček dobio nagradu tako za ulogu u filmu Šešir profesora Kostelovića. Dobio je Grand Prix. Grand Prix, tako je. I to sve, naravno, još jedna naša serija. Jeste, jer ćemo Emilu emitovati. Duga je 1 kilometar, je trenutno na graničnom prelazu Horgoš, na izlazu iz Srbije. Čeka se, dakle, više od 2 sata. Na Batrovcima su zadržavanje oko pola sata, dok se na ostalim prelazima čeka do 15 minuta. Naša jutarnja ekipa se vratila upravo sa naplatne rampe u Bubanj potoku. Sport je važan za jačanje organizma, ali postoje i drugi načini. Ako imate nedovoljno crvenih krvnih zrnaca, gvožđa ili hemoglobina u krvi, zabeležite sledeći narodni recept. Zapisano u vremenu, to je taj serij. U vašem poslu ima puno sujete, ljubomore i svega. Naprimer, vaše koleginice za vas kažu da ste
jedna od retkih pevačica bez imalo. Da čovjek ako je svestan nekih svojih kvaliteta, svako od nas ima neke svoje onda kvalitete. Onda mu sujeta i ljubomora. Onda zaista počeš. Ne vidim svrhu i smisao. E sad, to je valjda priroda, to je. Ko zna šta je to sve prisutno, kompleksi. Ja, hvala Bogu, zaista nemam tih problema. Zato i trajate toliko. Gotovo šta slušamo za kraj u tenju? Pa neka to bude pesma Pala ćuprija Danila Živkovića, našeg vrsnog kantautora. Izvolite. Hvala što ste bili naša gošća. Evo, dok se vi pripremete, ja da obavestim gledaoce. Naravno, na Vojnom aerodromu Batajnica uskoro počinje aeromiting povodom 100 godina srpskog vojnog vazduhoplovstva. Učešće su osim domaćih vazduhoplovstva aviona i na programima RTS-a, a uživamo uz Gocu Stojićevića.